Gospođo Šnele, pre nego komentarišemo rebalans, da nam najpre kažete kako se do ovog meseca punio budžet, leva, desna strana, kako ocenjujete i hoćemo li domaćinski do kraja godine poslovati? Budžet za ovu godinu se ostvaruje maltene idealno, negde trenutno je oko 85% bi bilo idealno, mi smo skoro 83% ostvarenje, imajući u vidu da je sad 15. bio zadnji rok za uplatu poreza na imovinu, znači konačna uplata. Od jutros je bio dobar prihod, očekujemo danas, znači da će biti još veći, to ćemo videti sutra na izvodu. Nemamo problema nikakvih što se prihodne strane budžeta tiče, ona ujedno nesmetano omogućava izvršavanje rashodne strane budžeta. Budžet je negde oko 65% izvršen do sada, imajući u vidu da se da još uvek nije potpisan ugovor, mada je izvođač radova izabran od strane Ministarstva privrede za izgradnju mosta Drugi ring u Senjaku. Tu su planirana 76 miliona dinara naših sredstava i 60 miliona dinara iz Republike. Znači, ta sredstva neće biti iskorišćena do kraja. Možda jedan manji deo, ako bude izvođač uveden u posao i ako vremenske prilike budu omogućile da se počne sa ovom velikom investicijom. Znači, mi ćemo biti u obavezi da i u budžetu i za narednu godinu opredelimo sredstva za izgradnju ove velike investicije, što se meni lično ni malo ne dopada, jer imali smo 76 miliona u budžetu za 2013. godinu, pa smo to preneli kroz višak prihoda u ovu godinu i ove godine, znači, prenećemo po završnom računu. Moja neka lična procena je između 150 i 200 miliona dinara u narednu godinu, tako da možda će budžet za narednu godinu na početku da izgleda malo manji, ali bit će prostora za povećanje izviška prihoda. Znači, sve ostalo u toku je, znači, izmirivanje obaveza za investicione radove, za most, rekonstrukciju mosta na Gazeli. Veliki most još uvijek nije okončena situacija data na plaćanje. Tu je početak izgradnje vodovoda u selu Ponor i još oko presvlačenja ulica u gradu, tako da budžet, znači rashodna strana budžeta neće biti 100% izvršena, ali negde oko 90% bit će sigurno. Isto tako, bit će i namenskog viška za izgradnju osnovne škole u selu Staničenje, to je iz namenskih sredstava, zatim nismo potrošili ni 9,5 miliona iz eksproprijacije za zgrade arhiva, to će isto tako namenski biti kroz višak prihoda opredeljeno u narednoj godini. I evo jedna najava, bez obzira što još budžet nismo usvojili za narednu godinu, čekamo, pošto se kasni sa parametrima, memorandum još uvek, fiskalna strategija još uvek nije doneta, ne znam ni kad će, ima nekih najava da će to biti posle 20. vidjet ćemo, još uvek ne znamo koliki će nam biti transferi i ostalo što se deli po ključu od Republike. Tako da mislim da ćemo ono što imamo 31.12. na računu, to će i biti višak prihoda za narednu godinu. Dobar deo tih sredstava u planu je, bar ja sam dala takav predlog, da radimo rebalans već tamo februara meseca. Pitaću vas o projekciji za narednu godinu, ali pre toga, na osnovu svega što ste rekli, do kraja godine, kako procenjujete, kako ćemo zaokružiti budžet? Pa, prihodna strana budžeta bit će ostvarena 100%. Dok što se tiče rashodne strane, rekla sam već iz kog razloga ostaće za višak prihoda, negde oko 90% ćemo iskoristiti sredstva, 10% od budžeta ostaće za narednu godinu. Jedan deo sredstava sigurno ostaće i sobstvenih prihoda indirektnih korisnika, to je njihov višak prihoda,
koji će takođe oni koristiti u narednoj godini. Uveliko se priča o toj naplati kada je u pitanju porez na imovinu. Kakva je situacija kod nas? Pa kod nas videli ste da u rebalansu povećavamo prihode za 20 miliona dinara. Išli smo skromno jer je po razrezu 164 miliona dinara za ovu godinu razrez. Mi smo ušli sa 140 miliona dinara. Idemo oprezno jer lako je zaplanirati prihode, ako ih ne ostvarimo, ako svi ne plate u roku i do kraja godine, onda treba neki rashodi koji se finansiraju iz ovih sredstava, čim se opredele, znači na rashodnoj strani budžetski korisnik ima pravo da ih troši. Iz tog razloga mi uvek idemo skromno u projekciji budžeta i za sada, kao i svih prethodnih godina, nemamo nikakvih problema što se izvršenja budžeta tiče. Svedoci smo informacija da neke opštine su se baš dosta zadužile ili gradovi. Kakva je situacija kod nas što se tiče anuiteta, obaveza koje imamo? Pa mi uredno servisiramo obaveze po kreditu Fonda za razvoj. Mi, znači, direktno nismo zaduženi, indirektno. Znači, zadužen je Fond za razvoj i on izmiruje obaveze za izgradnju zatvorenog bazena. Po 10% smo dali učešće, na početku mi smo to još 2010. i 2011. godine izmirili. Ostalo, znači 50% od tih 80 koliko je ostalo od visine izgradnje budžeta, servisiramo, znači 50% mi, 50% Republika. Sredstva uplaćujemo direktno Fondu za razvoj, a Fond za razvoj uplaćuje sredstva bankama od kojih i povlače kredit. Za sada nikakvih problema nemamo, mi uredno izmirujemo obaveze po svakom anuitetu i u budžetu za narednu godinu smo ušli sa skoro 60 miliona dinara, jer 40 i nekoliko miliona, ne sećam se tačno, je glavni obaveze po osnovu glavnog duga, a ostalo je kamata. Malo čas kada ste komentarisali rebalans, pomenuli ste jednu cifru sa kojom će budžet biti zaokružen, milijarda i negde 700 miliona. Pa dajte nam kompletnu informaciju. Pa što se tiče budžeta za ovu godinu, znači milijarda 590 miliona dinara su prihodi budžeta opštine Pirot. Ostalo su sobstveni prihodi indirektnih korisnika budžeta i jedan deo su donatorska sredstva kod Sportskog centra Pirot, koji je vodeći partner u prekograničnoj saradnji sa Montanom na izgradnji igrališta i nabavci klizališta. Igralište je u Prčevcu i nabavka klizališta. Znači, kao vodeći partner, on ima sva sredstva donatorska dolaze na namenski otvoren račun kod Narodne banke Srbije. Sa tog namenskog računa, znači deviznog, sredstva po budžetu projekta, jer to je jedan budžet, bez obzira što smo mi dve opštine iz dve susedne zemlje, znači oni nalogom prenose sredstva po njihovom budžetu direktno na račun u Bugarskoj kod partnera. Što će ukupno iznositi koliko? Budžet, rekli ste, milijarda i 700 i nešto. Da. Koliko? Na milijarda 724, tačno. Prokomentarišete rebalans kratko. Rebalans je, povećavamo prihode, ceo budžet povećavamo za nešto više od 32 miliona dinara. Rekla sam vam, ušli smo skromno, mogli smo da ga povećamo negde oko 60 miliona dinara. Namjerno smo ušli jer je kraj godine, nema vremena da budu sredstva potrošena, ovako prihodi koji budu naplaćeni do kraja godine preneće se automatski u višak prihoda za narednu godinu. U toku je projekcija budžeta za narednu godinu, pomenuli ste da iz vlade Srbije još uvek nisu stigla pravila, da tako kažem, igre za ovu. Kako gledate na pripremu budžeta i koliko će iznositi otprilike? Pa mi smo stručna služba je poštovala budžetski kalendar i poslali smo ono što je znači bilo do nas, mi smo odradili naš deo posla, poslali smo rok uputstvo našim korisnicima,
po parametrima iz fiskalne strategije iz prošle godine, znate da se pravila rade za tri naredne godine, pa je to bila fiskalna strategija za 2014. sa projekcijom za 2015. i 2016. godinu. Po tim parametrima, znači te parametre koji su bili predviđeni za 2015. godinu, mi smo dali našim korisnicima uputstvo. Oni su 1. septembra svi bili u obavezi da dostave svoje finansijske planove, što su i uradili. Budžet za narednu godinu će sasvim drugačije izgledati, jer se radi programski budžet, koji se opet razlikuje od onog dela što smo mi kao pilot opština radili programski budžet. Znači, ceo budžet ide u 15 programa, odstupanja nema. Oni su odradili svoj deo posla, naše stručne službe su dale svoje zahteve stručnoj službi budžeta i mi smo skromno ušli, smanjili smo i transfere i još neke prihode za 10% i projektovali smo na 1.300.000. Sad čekamo da li smo to dobro uradili ili ne, znači i višak prihoda, opet će budžet biti na nivou, kad budemo radili prvi rebalans, biće na nivou ove godine. Čuje se da će biti restrikcije kada su transferi u pitanju? To se još uvek ne zna, to se čuva gore. Ja sam pokušavala preko stalne konferencije gradova i opština više puta da saznam podatak, međutim ni oni ništa ne znaju. Sve dok MMF ne ode, nećemo znati ništa. Što znači, ako budemo na nivou ove godine, bit će dobro? Pa, izvorni budžet će biti sigurno, ako bude onako kakve su najave, nešto manji nego što je prvi izvorni budžet za ovu godinu. On je bio 1.420.000.000. Sad će nekde za 100.000.000 možda biti manje. Sve zavisi šta će sa transferima, jer mi smo po uredbi vlade svrstani u drugu grupu razvijenosti, znači tretiramo se kao razvijeno područje i onda idu i manja visina transfera.